bili na omladinskom seminaru u Čortanovcima. Aha. To je bilo tada 56. godina, onda smo se upoznali i tamo smo se na seminaru mjesec dana družili i kad smo došli kući shvatili smo da to nije obično druženje. I onda smo krenuli da se zavoljamo, ja sam išla u medicinsku školu, on je mene čekao da završim 3 godine. I posle 3 godine smo se odmah venčali. Je li to bila ljubav na prvi pogled kada ste se upoznali, da li ste znali da je to to isto? Ja sam se u to vreme zabavljala, on je sedeo pored mene i čekao da ja odgovorim na pismo koje sam dobila od prethodnog dečka. Nije znao da igra, tamo smo naravno logorska vatra pa se uveć igrala, e onda on time me je osvojio. Možda je čak ovaj bio zgodniji dečko, on je bio terpolista, ali nije bio kao on, on je bio tako. Za sve. Da li je tačno ono kad kažu da to što vam je smetalo prvog dana kod vašeg partnera, da vam to smeta do kraja života? Pa ne znam, verujte, ništa mi nije smetalo. Ništa mi apsolutno nije smetalo. Možda to malo što je bio jako društveno aktivan pa nima vremena za mene. Sam je rekla ne možemo. I bio i omladinac i član partije, sve to. To je njemu odvraćalo vreme, a ja sam za to vreme čekala. Rekla sam ne možemo, i ćeš sa mnom da budeš. I tako je onda se oslobodio nekih obaveza. I onda smo bili zajedno. Jedino mi je to smetalo, inače ne. A kasnije u braku, pošto kažu da veza i brak nisu isto? E, pa jeste, kasnije u braku, pošto je bio na rukovodeće mesto, mnogo je putovao, malo je bio kod kuće, e, to mi je smetalo. Ja sama sa 2 muške dece, to mi je malo smetalo. Ali znate, ljubav što, sve prevazići. Šta si rekao? Isfolirao sam ja. A, isfolirao me? A, sad priznaješ me, jaža. I uvek me je stavljao ispred sebe, ali uvek. Evo i dan danas, pošto ja njemu pomognem, ima taj Parkinson, ne može sam da jede. Jesi jela ti? Obavezno me pita, ako je voće, ako je kolač, uvek jesi jela ti. Tako je brižan muž. I zato, ja dajem sve od sebe, jer stvarno on to zasluži. Evo, koliko može da vam kaže. Pa, sad je priznala. Sad sam priznala, da. Bili smo mladi, bili smo lepo. I na kraju dobili smo sinove. I to nam je, nažalost, izgubili smo jednom. Za mjesec dana nam je otišao od bolesti sin. Tako da je to strašno. Šta možemo, to je život, da. Ali nisam bio siguran da ću da se oženim. Aha. Bilo je dosta vremena. I onda, da Bog, kako smo mi muškarci, blagnemo na rodu i nema Boga. Koliko ste imali godina kad ste se uzeli? Ja 21, on 26. Lepe godine. Bili smo mladi. Šta je u stvari potrebno da postoji između dvoje ljudi da bi oni toliko dugo ostali zajedno? Poput razumevanja, tolerancije. Ljubav, najjača ljubav. Ljubav, ljubav. Mislim da je to najjača. Ta tolerancija, uglavnom se to i sinovi. Da, i deca su velika stvar. Bilo naravno, znate, bio na takvoj funkciji, pa službeni ručkovi, pa se ja naljutim, pa onda meni deca, pa dobro mama, pa možda je morao da ode, pa to se odmah ljutiš, naravno. A jel imate neki savjet za mlađe parove koji žive u ovakvom vremenu kada se jako lako rastaju i kada ima dosta neuspelih veza i brakova? Jel to znači možda da nisu toliko tolerantni? Upravo kao to. Što ste vi bili? I nedovoljno ljubavi nisu toliko tolerantni. Ne može se odmah reagovati na svaki neuspeh. Mora da se ovaj sačeka. Da se najvažniji je razgovor, samo razgovor. Za svaki sukob treba posle toga razgovor. Pa se to izgladi ili se na neki način to sredi ili smiri. Ne treba odmah ići na prvu loptu. I razgovor je jako važan. Što god da se desi. I to sami, bez dece, da sednu i da se dogovore, da razgovaraju, da šta je bilo, da li je to moralo da se dogodi, kako bi se to rešilo i tako, eto, to je nas dovoljno toliko dugo do braka. To je nešto najvažnije u životu. Sve drugo može da se na neki način i prebrodi. Ja se tako trudim da mu olakšam život, znate, da mu budem što više tu i sve što treba i sve što poželim. Svega, ja mislim, i to, znate šta, ja mislim da se sad to još jače potencira, ta ljubav. Znate, kad ste mladi, pa obaveze, pa dece, pa trči vamo, trči tamo. A sad kad setnete, razmislite, pa stvarno, šta bi ja da nemam njega? Ja ne znam. Ja sam jednom čak rekla, naš kum je rekao da to u životu nije čuo. Ja bih volila istog dana da umremo. Jer će biti teško i meni i njemu kad jedno od nas odi.